Dragi moji, dobro mi došli. Gledate Neka pesma, kaže Radio Televizije Vojvodine. Oni su meni najvažniji, uz orkestre naravno. Svi zajedno stvaramo Neka pesma, kaže, i imamo misiju da negujemo tradiciju. Pre svega, a kako bez nje? Znam je, čini mi se, čitav svoj bar ovaj radni vek. I hvala joj javno na tome što mi pomogne pri nekim koracima kada treba odabrati neku pesmu ili reći nešto, naročito pesmama sa Kosova i Metohije. I prava je čuvarka narodne pesme i tradicije. I divna, divna cakana. Čuvarkoća, jel da? Dragice Radosavljević. I neću da prebrojavam godine. Zato ne reko, od kada se znamo, ni slučajno. Dobro mi došla. Hvala ti, Nataša. Divno, kod tebe je dovoljno sesti ovde, odslušati najavu i lepo otpevati sve to što treba uz, naravno, ovakav orkestar tamburaški. I meni je zadovoljstvo što ću s tamburaškim orkestrom da otpevam te neke pesme. I hvala ti na tome što si mi dala priliku da se njima pevam. Inače, volim tamburaš. Za tebe uvek i ti to znaš. I moram još jednu stvar da kažem, da pohvalim novu zgradu, novi studio. Oduševljena sam, evo sad čekamo, pa valjda će i u Beogradu se renovira ona zgrada. Ovo je fantastično. Svaka čast, kogod je osmislio ovako nešto i sve je tako nekako drugačije. Drugačija atmosfera, drugačije sve. Ne kažem da je ono sve bilo loše, ali nekako ovo sad diše se. Lakše se diše. Hvala ti, Cakana. Mi se dobro osjećamo ovde i to je ono najvažnije, bar u našem kreativnom poslu. Onda i stvaramo lepe stvari. Tako da, zahvalna sam, ja verujem, i od srca. A i zaslužili smo. Dakle, Cakana, moja prva gošća. Potom Sabor narodne muzike, koji normalno pratim, to mi je i posao. Bilo je puno lepih pesama. Nakon više od 3 decenije, sećate se, 2019. je ponovo zaživeo. I tada sam ga čula prvi put. Otpeo je sjajnu pesmu, pričat ćemo i o njoj. Ali ono što je aktuelno je Lepa Vlajna i pobednička pesma sa polufinalne večeri. Dakle, vraćamo se na Sabor i Nemanju Maksimovića. Nemanja, zdravo, dobro mi došao. Hvala, bolje te našao. Ti si se uhvatio tih pesama Tozovčevog, čini mi se, ritma. Ja sam ti to rekla i prošli put kad si bio, ali ova pesma ti je sjajna, pričat ćemo o njoj. I ove godine nadamo se isto velikom uspehu. Prošlogodišnji uspeh je bio onako drugo mesto. Velik drugo mesto, pa nije mala stvar. Nije mala stvar, a ove godine vidjet ćemo mnogo jakih pevača u finalu. Ja se nadam na nekom lepom i finom uspehu. Dakle, Nemanja, moj gost i moja gošća na koncu. Drago mi je što je upravo sa Cakanom, jednom da kažem živom legendom, ona mi neće zameriti, narodne naše muzike i lepe etno-tradicionalne, upravo ona. Pojavila se u mojoj emisiji 2016. godine kada sam je ja pozvala da dođe, čuši je kako peva. Ispričat ćemo tu priču jer možda neko ne zna, a vrlo je zanimljiva. Nedavno ste je gledali na takmičenju Zvezda Granda i kada je zapevala, sve ih je oborila sa nogu, direktno ušla u finale, ali nećemo mnogo ni o tome. Samo ću da joj kažem ime i prezime, a kasnije ćete ovako kroz ilustraciju i njenu priču saznati nešto više o njoj. A i pevač ima divan glas. Zorija Pajić, zdravo Zorija. Dobro veče. Dobro ti meni došla. Hvala, bolje vas našla. Veliki tamburaški orkestar RTV-a pod upravom Dubravka Isakova. Momci, hvala što ste tu. I za početak, Cakana, tebe ću zamoliti da uzmeš mikrofon. Ima jedna pesma koju ja obožavam, a ti se složila da otvoriš ovo naše druženje, a kaže Đelem, Đelem. Jeste, ali ću odmah da se ogradim u stvari da se opravdam, koliko to ne ispadne baš onako kako sam zamislila. Ja, evo, mi ne pevamo već godinu dana. Pa valjda će biti dobro, šta kažeš? A vežba nam je sve. Ako je kao na probi, ako je kao na probi, bit će dobro. Koncert majstor Danilo Ninković, možete da krenete, momci. Dobrodošli, Neka pesma, kaže. Červena luda preko svega, kao pčela od cveta do cveta, dok od konja daleko.
Đelem, đelem, cakana, evo, aplaudiraju mlađe kolege, da ti kažem. A to što nisi pevala godinu dana, ovaj, ne da se nije čulo, nego da je sad i svežiji glas, možda tako i bolje. Tako je meni. Možda pa i treba da se raspevam. Ja samo da prokomentarišem, vedno, tako ono, mislim, njene vokalne sposobnosti, neosporno da pričam o tome, ali emocija u glasu, ja mislim da se čovjek rodi sa tim. Ne ponovi, to ne može da se nauči. A Cakana to ima, mislim da retka pevačica koja ima takvu emociju u glasu kao što ima. Pa to je istina. To je istina. Ali znaš šta, ima i toga da je ona sa Kosova, i to se ne šalim, ima nešto u tim ljudima koji, znaš, nose na duši, u duši i u srcu nešto. Je li da, Cakana? To je ta neka arhaičnost, ne mogu da kažem baš tuga, mislim, a i jeste, u kraju krajeva i jeste tako. Ali ima tog arhaičnog nečega. Ima specifično tvoju emociju. Da, pa ne kažem da svi imaju, ali oni koji se bave muzikom, kojom se ja bavim najčešće, uglavnom, u svojoj karijeri, iako sam, kažem, prošetala kroz mnogo žanrova, pa sam nekako uvek žudela za tim baladama, ali nisam mogla da se otrgnem od izvornih pesama, nikad, iz prostog razloga što se tu ja najsigurnija, tu plivam, tu sam suverena i to mi najviše leži i nemam problem. Ne sekiram se kad treba da otpevam tako nešto. A mi tu emociju osjećamo i to je ono što je najvažnije. Neka pesma, kaže, vas sad vodi na sabor narodne muzike. Rekoh u generalnoj najavi, čuh njegovu pesmu koja je osvojila drugo mesto 2019. godine. Tada sam ga zvala u goste, pevao je Lepu stanu i oduševio me tom pesmom, sećam se. I Nemanja je bio jako zadovoljan kad sam ga pohvalila, ali tako bilo. Rekao, jel tebi Tozovac uzor? Pitah ga tad. A šta je on odgovorio? Pa da jeste, naravno. Da jeste i stvarno onako podsjeća čovjeka Tozovca. Međutim, eto, prođe godina, dakle, onako jedan vlaški narodnjak, 2020. pobednik večeri polufinale i slušamo Lepu vlajnu. Mora je Tozovca neko zameniti, tako da potrudit ćemo se da bar upola zamenimo takvu karijeru kakvu je on imao. Polako ide nekim postepenim putem, pa ćemo vidjeti. Ti fantastičan nastup, kod tebe sve poklopilo, to je već bilo. Jeste, baš sve, pogotovo i nastup i pevanje i sve. Ali ja sam s razlogom tu emisiju gledala, ali sad ću da vidim, u stvari neću sad da pogledat ću. Ali sam s razlogom to već gledala. I bila sam odušena. Ko je napravio Beše tu pesmu? Napravili su iz Negotina Krsto Njuljović i
Dakle si ti, izvini, ja preuzeh tebi palicu. Meni iz uba. Ja sam sa uba, da, ja sam Šumadinac. Pa da, sa uba, pa ti si Šumadinac. Pa jezio, to nema veze. Tu smo, nema to vidjeti, tako se nađu se ljudi. Uopšte nisam očekivao da mi neko rekao pre par godina da ću pevati. Ja volim to zvuk, ceo život sam pevao. Ali ja sam čekala što će Pavko da ti kaže i bila sam oduševljena. Ajde da čujemo malo lepo Vlajnu, pazi, možda gledalci nisu pratili, pa čisto da im dođe onako. Ja bih volela. Tebe svaki momak hoće, kao zabranjeno će. Opša, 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 ša, svako momče neka zna. Najslađa si voćka rana, a si meni obećana. Moram samo da pitam Nemanju, da li si ovog puta dobio tako pesmu desetak dana pred festival neplanirano ili je ovo bilo planirano, pošto mu se to desilo prvi put? Onako da, slučajno. Da. Nikome je rečeno, nekome je suđeno, je li tako bilo? Kakav si pravi profesionalac, moram da ti priznam. Svega se sećaš. Svega. Pa jeste, 10 dana pred prošlogodišnji festival, tako je sve ispalo, 10 dana pred festival, pitali su me da li hoću da pevam Lepu stanu. Ja sam se složio, zašto da ne, video sam, opet kažem, Tozavca u toj pesmi. Probam pa šta bude, ispalo je odlično. A ove godine smo temeljno spremali se. Ovo je bilo planirano. Ovo je bilo jako planirano. Da odeš, Tozovac bi se oduševio. O, ja bih volio da upoznam, iskreno želja mi je da upoznam. Evo ja ću te upoznam. Evo vidi, uredit ćemo ti Cakana i ja da ga važim. Bože, ubila da mi ga upoznaš. Čast. Evo za širu publiku, još jednom da predstavim Nemanju Maksimovića, koji je dakle, osvajao nagrade gde god da se pojavi, učestvovao na brojnim takmičenjima, pa i Zvezda Granda i Pinkove zvezde i tako, mislim, prosto neka gledana, popularna takmičenja, to ne možemo moramo da... tim putem. Pa mora, pa šta da radite, jel da? Ali ipak Sabor narodne muzike je nešto što je prestiž. To je prestiž. To je prestiž i ja sam rekao, prvi put kad sam se takmičio, samo učestvovanje na takvom festivalu za mene je ogromna čast i privilegija. Nemanja je inače inženjer elektrotehnike, to je ono što je zanimljivo. Jesi ili se nisi nešto u struci bavio? Bavim se ja, bavim se. Baviš se, znači ipak je muzika... Pa muzika je broj jedan. Drugi posao. Ne mogu reći ni hobi, jer ti se time baviš i ozbiljno, ali je ipak ono znači drugi posao uz... Pa jeste, muzika je prvenstveno, počeo sam muzikom, skoro sam ja počeo da se bavim poslom za koji sam školovan, ali nekako muzika mi je prioritet, naravno i ovaj drugi posao ne zapostavljam, redovan sam. Pa nego šta, redovan si na poslu. Stižemo, samo bitno je ovo vreme i da se lepo, organizacija je najbitnija, tako da kad imaš dobru organizaciju, sve se stigne. Onda se sve stigne, inače čestitam, nedavno je dobio dete, dvoje dece, Nemanja, dakle, rada. Organizacija. Sve se stiže, iz Uba, kod Valjeva i tako. Mislim, jedno onako vrlo talentovan momak. Ne moraš to kod Valjeva, zna se gde je Ubi. Nemoj sad, molim te. A dobro, to je za Srpsku republiku. Molim? To je za Srpsku republiku. Tako je, pa moramo reći da. Približiti geografski. A ja branim Šumadu. Zamolit ću te da uzmeš mikrofon. I pevamo, dakle, Tužno leto, koncert majstor Dejan Radović. I samo da sačekamo da Nemanja bude spreman i uživamo. Proveli smo leto, zajedno smo bili, šetali kraj mora i sanjali snove, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje, a more ko more, nemirno i plavo, kao kosa tvoja, kao oči tvoje. Evo već je jesen, a te još nema, sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen, zamenih za leto, a prohinje more, i to tužno leto.
evo već je jesen, na tebe još nema. Sigurno si negde novu ljubav srela, a ja sivu jesen, za menih za leto. A protinje more i to tužno leto. Moje leto, gde je ono sada? Oba siva jesen, ona tako mlada. Može da zaluta kao jagnje malo. Milo moje sunce, gde si zalutalo? Može da zaluta kao jagnje malo. Milo moje sunce, da si zalutalo. Evo već je jesen, na te još nema. Sigurno si negde novu ljubav srela. A ja sivu jesen, zamrnik za leto. Pa proklinje more i to tužno leto. Evo već je jesen, a tebe još nema. Sigurno si negde novu ljubav srela. A ja sivu jesen, zamrnik za leto. Pa proklinje more i to tužno leto. Pa propinje more i to tužno leto. Pa propinje more i to tužno leto. Zorija je u stvari Zorica. Da. Zorija je umetničko ime. Tako je. To je prvo. A drugo, preziva se, to je ono što ja znam, devojačko, Joksimović. Tako ili je. Joksimović. Kako? Joksimović. Joksimović, tako je. I nije u srodstvu sa Željkom Joksimovićem. Valjda. Da, verujem. Ako se ne javi. Da, ako se ne javi, ako se javi. A Pajić je udato. Udato, tako dobro, je. Dobro, čisto ovaj, pitali ste me, pa eto da vam odgovorim, pošto je sad nešto Zorija, baš mi je popularno. Odjednom otvorila joj se velika vrata, kako smo je videli na takmičenju Zvezda Granda. Ali ja cakani hoću da kažem sledeće. Kada sam Zoriju pre jedno 5 godina čula, 4-5, da kako peva prvi put, oduševila me je, a pevala je tvoju pesmu. Pretpostavljam. Da, a to zvuči ovako. Jel može akapela? Koju, mislim, pretpostavljam pazite koju. Pazite sada, pazite sada. A ti saka na posebno. Usnila je dubok sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Bravo. Bravo, bravo. Ej, dragi, dragi Božurove sadi, što pa jeste... Pa što ne nastavi malo još. Još malo da pa... Vidiš kako zvuči, baš milo zvuči. Divno pevaš. Hvala. Divan glas. Divan glas. Baš lepo pevaš. I zapevala je Ej, dragi, dragi, pevala je Mario Čero Mori, pevala je divne, divne, tradicionalne, etno, izvorne, onako baš jedan širok repertoar. I onda sad ću ja i nju da pitam odakle si ti. Evo sad će ona sve da kaže. Ja ću zamoliti sada režiju da pokažemo gledalcima gde sam ja tebe videla prvi put. Ovo je sa YouTube-a naravno, ima puno klipova, jer evo ja sam odabrala nešto. Ovako je izgledala Zorica Tade Joksimović kada sam ja šetala trgom svog grada Novog Sada, dete je pevala, otvorila koferče ispred i mi smo ubacivali ovaj, parice. Je li tako bilo? Tako je bilo, da. I ti si pevala na ulici zašto? Ja sam tada počela studije u Novom Sadu
I prosto sve je bilo novo, sve je bilo nepoznato. Studije violine. I eto, prosto vidjela sam da je situacija takva da moram da pomognem svojim roditeljima i ja sam žalila da se osamostalim i samo mi je sinula ideja da treba da izađem i pokažem svima šta umem i to se isplatilo zaista. I inače si iz? Iz Beograda. Iz Beograda, Grocka. Ovo je sada već Knez Mihajlova, dakle, da. Zorica je krenula iz Novog Sada, s Novosadskog trga, pa je otišla, jel tako, u Beograd? Tamo se svirala je violinu, za šta se školovala i pevala. I koliko je to dugo trajalo, to pevanje na ulici? Pa, trajalo je do nedavno zapravo. Kad sam odlučila da hoću da se primim u takmičenje, tada sam polako prestajala to da radim, jer sam počela zapravo u jednom bendu da pevam, ali počela je korona i to je prestalo i sada se bavim samo takmičenjem, ali nadamo se da će korona uskoro da prestane pa da nastavimo normalno da živimo. Da ispričamo samo gledaocima da je Zorija dakle pevala na ulici, prvo u Novom Sadu, pa u Beogradu, kako bi zaradila i pomogla, studirala, pomogla roditeljima, a ovo što sada gledamo, ovo je Grocka i ovo je isto jedan zanimljiv period koji ne smemo, bar ne u ovoj emisiji, da ispustimo. Dakle, ajde kaži ti, evo ti ispričaj, ovo je jedan etno sastav, to je ženski. Etno grupa Centra za kulturu Grocka, koje ja ovim putem pozdravljam. Sa njima sam pevala, ja mislim, 8 godina sad, ako grešim. Oprostite mi, to je stvarno jedno divno iskustvo u životu i smatram da kogod se bavi muzikom treba bar u Srbiji da se pozabavi ili bar nauči nešto o našem etno pevanju i našoj tradiciji. Ovo je lepo, vidiš, tradiciji, tako je. Ovo mi je jako važno da gledaoci vide. Ti si tada u ovom periodu naučila puno baš tradicionalnih pesama. Baš izvornih. Izvornih, je. Tako je. I evo i nošnje. Ne znam, jesi igrala folklor? Jesam. Od prvog do petog folklor, od petog razreda do srednje škole, eto na pevanje. Vidiš kako da. To? Mislim, stvarno zanimljiva priča. Međutim, šta se onda desilo? Kada sam videla ja Zoricu na trgu kod Miletića na Novosadskom, ona će to možda sad možda sama bolje ispriča. Prišla sam ti, evo ti kaže šta se desilo. Ja sam rekla, zdravo, kako se zoveš ti? Rekla, Zorica, rekao, ja imam jednu emisiju. Da, i pozvala si me da dođem da pevam u emisiji. Ja sam bila potpuno zbunjena. Šta ću ja u emisiji? Pa ja pevam na ulici, pa ja ne znam ni da li ja znam da pevam. Ali onda sam došla i stvarno je atmosfera ovde predivna i uvek sa tobom i osjećala sam se zaista posebno tada. Evo, ovo je tvoj prvi nastup na televiziji. Ja moram da ti kažem, kada sam te vidi, sva sam onako sad i ja, kada sam te videla na takmičenju Zvezda Granda, bila sam ponosna na tebe. Hvala, jer i ceo žiri si ti oduševila, to su sve ljudi od imena. I ovo sam evo htela da i gledaoci vide, jer sam ja prepoznala zaista u njoj talenat i tako divan, očaravajući glas još tada. Na trgu našem Novosadskom. Na samom početku. Na samom početku i negde je odavde sve počelo. Tako je. Zorice, kaži mi samo... Hvala se. Molim? Pa hvala, da, naravno. Ja, pa, molim. Veliko hvala na cijeloj ovoj priči. I drugi put, samo moram da kažem gledaocima ono što je meni zanimljivo kada si mi tad prvi put ispričala da je jedan od razloga zašto si počela na ulici da pevaš da suzbiješ tremu. Sada, da li to stoji, da li je i dalje imaš? Pa, kako kad? Zavisi kako se osjećam u trenutku, ali ne, definitivno je ulica pravi lek za tremu. Ovo je dobro. Za bilo čime god da se bavite, čak i ako prodajete nešto, ako ne pravite vi ništa, trema za pričanje, pevanje, sviranje na ulici je nema. Je dušo dala. Da. I znači odagnala si je. Pa jesu. I tada si upoznala zapravo i emociju publike, jer si u nekom intervju, sad već jer ih imaš, rekla da ti je ostalo u sećanju kada te gospođa zagrlila i onako suzno rekla kako si ju srce dotakla. Baš u Novom Sadu, da. To nikada neću zaboraviti. To mi je najjači utisak od kad sam počela to da radim. Jedna žena zatrčala se. Ja pevam, žena se zatrčala ka meni, ja vidim tačkicu koja se približava i pada mi u zagrlja i plače žena se. Trese, naravno i ja počinjem da plačem, pošto ne mogu da to ignorišem. I stvarno je to... I ona je u stvari imala osmeh na licu, nije bila tužna. I eto, to je nešto što... Takav osjećaj želim da izazovem u svima koji me slušaju. Muzika.
gleda. Si ya no puedo ver porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba, el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal, que le dio luz a mi vida apagándola después. Ay, qué vida tan oscura, sin tu amor no viviré. Si ya no puedo ver porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. El amor y la pasión. E, a mi, Cakana, gledamo neke od tvojih videoklipova. Stota godina. Ne. Imam ja toliko toga kada je Cakana u pitanju, ali nećemo mnogo sada... Nemam ja oko Kosova da ne plačem ponovo. Ne. Ovo je meni zanimljivo, kaže jako jače numera. Da. I to mi je upravo ide uz onu priču kako ipak voliš nekada da zađeš u neke druge žanrove. Da, uvijek sam volela. Ja recimo strašno volim da pevam balade. I uvijek sam dobijala te teške balade. I ono što je zanimljivo, što sam ja propustila mnoge pesme poznate, koje su postale kasnije veliki hitovi, a verovatno tako u životu. Recimo, Noćas moje molbe, koje je kasnije otpeo Željko Samrđić. Od te, pa dakle, pesma Čačak, šumadijski rock'n'roll, takođe sam odbila, pa sam odbila... To nisam znala. Da, mali milion nekih pesama sam odbila. I od Rođira Ičević, on mi je davao pesmu jer je on meni napravio prve pesme, Jedno si ti, drugo sam ja. Tako da sam ja tako odbijala, kao ma ne. Ovo sam svesno odbila. Ovo detalje nisam znala. Eto vidiš. Svesno sam odbila Rođinu pesmu zato što smo ja i on strašno puno radili. Rođe je zapravo meni komponovao i pesmu s kojom sam ja započela svoju karijeru. Da ostavim sa strane moje Golube s kojom sam osvojila prvi glas Srbije. Ali sam na tom albumu, prvo naslovna pesma je bila Osjećam i to je dve godine sam ja osvajala u Novom Sadu za pesmu godine. A se malo znalo ko je peva. I ako hoćeš i ovome ću da ti, ovo ću samo u kratkim crtama. Ovo je jako jače snimljen u Inđiji i ovo je ceo sastav svitanja s kojim je radim. To su sve inače etnomuzikolozi. Sve ljude koje su na spotu, oni su svi etnomuzikolozi. Mi sada gledamo klip isto sa svitanjem. Isto sa istim sastavom. Tako je, sa istim sastavom i ova pesma mi je predivna. Sad opet iz jako jačeg, da ima malo modernijeg ritma.
idemo u tradiciju. Prešla sam na srpkinju. Ne, ne, ali ovo je već pesma za koju, evo, mislim da će se za koju godinu opet misli da je izvorna, kao je Dragi Dragi. Ne, ja moram ja moram mali ekspoze oko te pesme, neću dužiti. Pesmu je 96. snimila Indira Radić. Pesmu je dobila od Ljiljane Jevremović i Perice Zdravković. Ona je tada otpevala, čak i snimila neki spot, ali pesma se ne zove Srpkinje mene majka rodila, već se zove Sve da volim, ona me učila. Eto, to je interesant. I tu je pojavljivanje bilo vrlo retko. Dakle, Ljilja Jevremović se na neki način je bila povređena time što ta pesma nema tu vrstu reklame i toga. I tačno pre godinu dana me pozvala. Ponudila mi zajedno sa tekstopiscem pesmu, ja sam prihvatila, snimila je na potpuno drugi način, isto sa Nikolom Micevskim, tako da je... Ajde da čujemo malo kako zvuči, može? Kosovka je mene majka rodila, Kosovo je moja kolevka, sa verom u Boga majka rađala, pa mi duša kao nebo. Da, da, Cakana, ovo moćno zvuči. Srpkinja je mene majka rodila, meni se baš sviđa. Yes. Kao kažem, ej, Dragi, Dragi, evo sad svi pogledavamo Zoriju. Da, pogledavamo i očekujemo da to zapeva. Šala na stranu, ali misli da bi ti baš leglo. Dobro, probat ćemo. Probaj. Inače, Cakana, samo još ovako da kažem za kraj, ti si spomenula mnoge nagrade, a ja ću onu koju sam videla svojim očima i to u kući tvojoj, to jest tvoje majke u Leposaviću na Kosovu, gde sam s RTS-om tada bila, radila prenos jednu emisiju i to i dalje mama čuva, a to je pozlaćen ram sa frulašem. Dobila si na Zlatni akord Kosovo u 14. godini, to je tvoja prva pevačka nagrada. Ili dalje stoji tamo? Kako ne? Skoro je, pošto sestra sa mamom dole, pa su neki razmeštaj pravili i u jednom trenutku sam ja, sad kad sam odlazila, videla da nema slike na mesto, a to je prvo ono što ulazim pa vidim. Pa je tu neko renoviranje bilo i onda je slika dobila neko drugo mesto. Naravno, samo me je pitala, hoćeš da je vratim? Ja kažem, mama, ako tebi to ne znači, ne moraš, ja ću da je vratim, ja ću da je nosim za Beograd. Ne, odmah je ostavljena je tamo gde je uvek bilo. Ali se čuva i vredena je. Čuva se, kako ne. Maria
ljubav jednu imao, imao sam i života vrednu. Sada ima jednu gorku uspomenu, sada ima jednu gorku uspomenu i ranu staru. Samo kletva sada imam, jednu gorku uspomenu, sada imam, jednu gorku uspomenu i ranu staru. Sanjao, sanjao sam snove ružne, svirajte, svirajte mi pesme tužne. Sada imam jednu gorku spomenu, sada imam jednu gorku spomenu i ranu staru. Hvala lepo, Nemanja. I evo jedna Kebina pesma. Kebo, hvala hit. Kebo. Da, da. Imao sam u Stamburaša. Dobro zvuči, vidiš? Pa lepo zvuči, da. Malo da pevamo neke pesme koje se ne pevaju tako često. Malo drugačije. Malo drugačije, da. A dobro, nekad, nekad se ta pesma pevala, sad nešto u posljednje vreme. Ja mislim da je Kebo čak i Stamburašima i snimio. Jel da? Jeste. Ja mislim da sam čuo original da je sa Stamburašima. Da. Pa ne znam, uglavnom pevači sve nešto po šablonu rade. Dosta tu dobrih pevača, malo pa se pričali. Kaži ti da ne kažem ja, molim te. Da, tu ima dosta pevača, Dobrivoje Topalović, Milan Babić, Tozovac, Čeda Marković, Cune. Svi su to pevači koji su vrhunci, koji imaju velike karijere, a malo su zapostavljeni od strane takmičara ili ti mladih pevača. Tako da mislim da bi trebalo malo ljudi se pozabave malo. Malo ti ne pretvaram. Sad se vraćam Zorija na početak. Ja malo Zolica, malo Zorija, ali ajde da... Navići ću se, da. Ovako, kaže Zorija u intervju, ja ću te za kraj citirati. Umetnost je uvek bila popularna na ulicama i neki od najboljih umetnika upravo su tu počeli. Što je tačno? Pa evo neka to bude ono i tvoja krilatica. Hvala. Izvoli, podijum je tvoj. I slušamo Pukni Zoro, Danilo Ninković, koncertmajstor. Da li čuješ milo moga konja kas? Da li čuješ sada ni nazove te moj glas? Završi se boj, zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj. Hej, hej, pukni
se kući živ, a najboljih nema, odneo ih boj, čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Neka pesma kaže, dođu smo do kraja, vidjet ćemo se za 7 dana ponovo, premijerni termin, utorak veče, 21 sat, prvi kanal Radio Televizije Vojvodine. Ukoliko ste nešto propustili, ne zaboravite YouTube kanal Neka pesma kaže. Hvala ekipi na realizaciji emisije. Sada će da zasviraju tamburaši za kraj. Cakana, hvala ti puno. Molim, hvala i tebi što sam... Molim. I za kraj ćemo čuti jedno ovako... E, sad malo idemo u Srbija, moj Dragane, što mi zaboravljaš. Tako je. Nemanja, i dalje nagrade da osvajaš. Hvala ti puno na pozivu. Velika mi je čast uvek da gostim kod tebe. Nadam se da ćemo se družiti i narednih godina i meseci isto lepim povodom. Vidjet ćemo, 13. marta je finale Sabora narodne muzike, pa ko bude bio u prilici nekoga. Kom opanci, kom obojci. Je li tako? Naravno. Zorija Pajić, hvala ti Zorija i ti srećnu u takmičenju. Hvala tebi. I tebe pratimo. Hvala. Hvala svima. Ostanite zdravi, raspevani, nasmejani i za kraj, ajmo malo nešto. Samo da ti kažem da ovu pesmu, ja uglavnom su me tako i najavljivali kao pevačicu kosovske muzike, kao bla bla. E sad ja sećam se da odabrali smo ovu pesmu zajedno, nas dve, ja sam ti naravno sugerisala, zato što je to jedna od prvih pesama šumadijskih koje sam ja otpevala jezu duše, ono, nije baš reprezentativna, nije brza, nije. Mogla sam da pevam i nešto brža tipati. Neka, ali ovo je baš lepo za kraj, onako na uvce, moj Dragane. Eto, samo sam htjela da kažem da je to jedna od prvih pesama koje sam šumadijskih otpevala posle mog tog nekog kosovskog opusa boja. Da se toga podsjetimo. Izvoli, prijatno.
moja.